četvorodnevnog, trojpodnevnog odmora koji je bio radan pre svega jer sam se bavila opremom, sređivala, prala, improvizovala, krpila, dokupljivala, pošto ide mnogo zbiljnija deonica puta sad ovo kroz Ameriku i Kanadu i posle Aljasku. Tako da sve sam obavila, još neke stvari me čekaju u Irvinu gde idem danas. Vekić, ćao! U Irvinu, to je ispod Los Angelesa, južno. I tamo mi stiže još ponešto što mi treba i to je to. Onda sam kompletiran. Mnogo je teško sad sve. Imam više prtljaga. Ali, bože moj, lagano. Žurim, ne žurim. Evo me, hvatam pravu rutu, North Coast Trail. Ići ću njime do tog Irvina i znači Leja i onda se odvajam, onda ću da idem u dolinu jednu između obale i pustinje. Sve do, gore do iznad San Francisco, faktički do Sacramenta. I onda ću izaći ponovo na obalu, zato što na ovoj ruti od LA do San Francisco duž obale ne može nigde da se kampuje. Mislim, može u državnim kampovima koji koštaju $50 najviše, a divlje kampovanje apsolutno je nemoguće jer su tu sve vile, vikendice, policija patrolira, znači potpuno ovaj, sve urbanizovano i onako VIP, tako da moram da se snalazim. Dve milje, 8 stepeni nagiba, kaže. I ja ga vozim. Malo je teže, ali vozim. Dobro sam. Sad valjda ovde, desno. Gradovi su zeznuti. Dok se čovjek iskobelja. A ne da mi da idem putima kojima idu vozila, što je okej, okay, jer ima jako puno bici staza u celom gradu. Evo nas na istorijskoj 101, 101 ruti duž obale. Kažem, neću ići sve vreme njome, ali za početak idem. Slazim na obalu, pošto je San Diego sa ovu brdima. Ali sam se navozala brda sad. Nijedno nije ispod 8 stepeni. Taman za grevanje. Jedino šteta što ću ja voziti desnom stranom, a Pacifik je s leve strane. Šta da se radi? Leđni vetar, bar u početku, što je super. Kako je dobro je. Jedna surferka ili surfer ulazi upravo. I ovdje je tvorec staza, znači kojim ja vozim. Ovdje ima u oba pravca, u oba smera. Tako da koristim maksimalno. Samo mi je levo nekako kuklo na kuklinske barove. I
jedno energetsko piće. Ne gledam na put, ne gledam na plažu, tu neki campsite. Teško je naći, ali može negdje da se sedne, a da ne idete skroz tamo u pesak. Tako da šta je tu? Jeeej, imam celu stazu samo za se. Ovdje može i da se kampuje, laganica. Da se znamo da ne cijem ženu, da stavimo ovdje nekde. Onda je bučno. I vjerojatno nije ni vezbedno. Kakao dobro. Moj spas. Moja pomoć, moj spas. I zove američke ludnice od grada. Aj. Glede, da ćemo mi da stanemo svi u ovo, čoveč. Češ da izađeš? Da te snimi malo. Ona odmah otvara. Izađi bre ženska da te snimi malo za društvene mrežice. Da se vidiš. Ja, ribo, gledaj, pa super izgleda čovječe, gledaj. Pa ti, ja sam najbolji. Super si, gledaj kako si dobro. Ako možeš da ga... A sve je stalo. Idemo. Jer se zatvaramo.
studio, to se plaća i onda idete u obilazak, može s vodičem, može bez vodiča, ono, gdje su snimani filmovi i tako dalje. Što ja nemam vremena. Nakon što me provozala po LA-u, ostavila me Duda u Santa Clari, gdje imam smeštaj u jednom warm shower hosta. On je nekih 15 km udaljen od mesta gdje me ostavila, tako da se sad vozim kroz ovaj sasvim simpatičan gradić do njega. On je stariji čovjek i silno je zabrenut zbog moje rute i zbog vremenskih uslova i zbog toga što nije lepa ruta, što nema lepih predela, što nije lako naći mjesto za kampanje, tako, oko svega je zabrenut. Rekao prijatelju, ja kad bih tako bila zabrinut, ja ne bih mrdnula iz kući. A sad imam bici stazu do tamo, ima puno bici staza po ovim malim mestima svuda i po LA-u, baš puno. Yeah. Super ješki, gledajte kako je lepo. Imam predivnoći, nema gužvanjica. Sa saobraćajem, sa kolima. Milina. Lepo, ovo je u samom gradu, evo ja tu gledam, tu bi se našlo i za kampovanje. Deluje grad dosta bogato, nisam imala ni jednog homelessa za sad. Što je ovdje jako retko. Oni ko zna. Oni iz Mile. Od nekud. Posle. Ne da budu agresivni. Su bolesni, a ne veće lekove da primaju. Tako da to je pravo. Baš je lepo. Baš mi se dobro. Ja stižem po mraku već. Kroz grad to. Nek se čovjek probije. Aj, ova druga deonica sve uzbrdo bre. Kakve su ova kuće ovdje. Ovo je moja soba kod Henka. On je mountainbiker, on je stari čovjek, ima 70 kusur. Žena mu bolesna, demenciju ima. I on je baš fin čovjek ovako. I išli smo kupili u restoranu meksičkom klopu i sad imali klopu i sad on otišao da mi zagrije tamo kadicu za džakuzi napolju, yeah! Evo džakuzi, sad ću da se potopim. Evo ih stepenice. Evo ga, krećemo. Lepo sam spala, baš sam lepo spala nakon onog džakuzija. Totalno sam se rašušurila i bilo mi je super. I Hank mi napravio doručak, pancake i kafu. I sada krećem. Cijel dan imam uzbrdu da vozim. Treba se popnem na 3600 ili 4 nešto fita. Što je 1200-1300 metara. Sad je sveže dosta. Ali otoplit će, gledala sam, temperature će biti iznad 10 stepeni. Country roads. Ovo je super što idem kroz unutrašnjost. Nisu mnogo visoke planine, ali visoko je svejedno, treba to preći. Sa svim ovim teretom. Kažem, hladno je. Evo, morala sam da obučem i merino sa dugačkim rukavima. I da stavim potkapu. I bandanu preko nosa i usta. Jer kad se ovi spustuju, baš ulazi puno hladnog vazduha. To dok se sunce ne pojavi, to je tako posle. To bude druga priča.
dosta je naporno sad delom zbog toga što su američke uzbrdice sumanute, a verovatno je delom i što sam pretvorena pozadi smo sad. Ja ne znam šta sam ja to toliko dodala, osim ovog šatorčića za kupanje koji je 1,500 kg ili manje, 1,300 kg. Dodala sam ove boce za gorivo, za gorionik, to je pola litre. I sve ostalo je već stajalo pozadi. Ali imam osjećaj da mi je duplo teže sad pozadi nego što je bilo. Nemam pojma. Morat ću ja to nešto da redukujem. Drugačije ovako neće ići preko velikih uspona. A imat ću velike uspone. Možda ne sad odmah, ali... I ovo sad je veliko, izlazim na 1300 sa nule. Sad, još možda 500 metara. Američki vrhovi su bukvalno nevožljivi. Meni, svi do jednog. Tako je bilo i prošli put, tako i sada. Znači, zadnji kilometar, dva, to mora se gurati, to ne može. Jedan se hoda. Užas. Još možda 500 metara. Američki vrhovi su bukvalno nevožljivi. Meni, svi do jednog. Tako je bilo i prošli put, tako i sada. Znači, zadnji kilometar, dva, to mora se gurati, to ne može. Jedan se hoda. Užas. Evo vi napucani Los Angelesani, Hollywoodjani kad dođu za vikend. A tačno prepoznajte po tim kolima besnim. Sada. Znači, zadnji kilometar, dva, to mora se gurati, to ne može. Jedan se hoda. Užas. Znači, kuram već sat vremena, 2 kilometra. Toliko je to stremo. Gledajte. Očigledno privatno, iako nije ograđeno, ali je vrlo jasno da je privatno sad. A još je dan. Sad ću vidim kako izgleda, ako ne produžit ću, pa ću valjda imam da uspio da nađem nešto. Ću ja dole da se spustim. Ili možda da ostanem na ovom platovu. Sad ću da vidim. Da ne budem baš ono super upadljiva. To. Napokon u šatoru. O bože, koliko posla ima sad ovo da ostavim tamo od dalje. Iako ovde nema, tako su rekli, nema medveda osim povremeno. Ali dok sam ja to sve tamo ostavila, dok sam jela tamo, vezala, prikulicu ostavila isto, baš puno vremena uzela. Najbitnije je da je meni bilo toplo ove dve vreće. Iako je noć bila dosta hladna, mislim 2 stepena svega da je bilo. Ovo je meni baš bilo toplo. Ovo je malo mokro, sad će u napolju da se suši. Evo tu je sve. Ništa nije nikad dirao. Ovo dole, to je Lancaster dolina. I znači danas imam spust i uglavnom ravno. A sutra treba da se penjem na 1400. Sad se spušta, ja mislim, na 200. Mnogo mi je teško. Jako sam umorna već. Nadam se da će se malo stabilizovati. Ovaj početak je baš jako naporan i sva sam nešto pogubila. Pokušavam da stignem do prodavnice, a ovo je stepa ovde.
samo solarni paneli, ogromna površina, sve ravno. Dobro, pod blagim nagibom je, ali ne onih brda. To je sve ono pravo, pod pravim uglom. Onda tamo negde u uglu nekom neke kućice, kamperi. I to on tako izgleda. Vuku jebino, što se kaže. Pauzica za ručak. Kupila sam jedan burrito koji se taman odmrznuo dok sam ja vozila. Onda me put vodi ovako pravo preko onih planina. Imam 25 km, ali ne vreme se primiči. Vidjet ću. Evo ga Džošuica, pustinja i vetrenjače. Zato što ovde stalno duva. Sve, cela oblast je u vetrenjaču. Ali mi je super fora ovo Joshua Tree, drvo i kaktusi i vetrenjač, samo oni živi ovdje. Ja me opet usmeštio kod Abela Rivera i njegove supruge. On me pokupio dole u gradu, pošto se oni nalaze ovdje na brdu, imaju fenomenalan pogled. I on mi je otkrio, on je vozio prošle godine duž obale, pacifičkom rutom, i da svuda postoje kampovi za bajkere i hajkere koji su $7. I sad mi je dao 3 mape, ja proučavam ih i ako je to tačno kao što izgleda, jeste, ja se vraćam na obalu, jer ovo je katastrofa i hladno je i mnogo je surovo i veter i brda i ostalo. To je bilo super za obalu, a nema ni medveda duž obalu. Mislim, ima ih, ali nema ih toliko. Ovo je svenska u kojoj se opisuju svi ljudi koji su oni ugostili. Neki kače fotke. To ću i ja da se upišem, naravno. Mrtva sam bolesna. Izgubila sam i glasne žice. Oni su mu gostili dan i po, dve noći. Nisu raspoloženi za više. Tako da se spuštam do grada. Imam 80 km. Nadam se da će biti uglavnom spust. I tamo ima hostel jeftin za $40. Pa ću tamo dok ne ozdravim. Ne znam, možda ima i temperaturu na antibioticima se. A najavljena je i oluja koja dolazi sad u petak, za 2 dana znači. Van toga priroda je prelepa. Usmerilo me na autoput, nema više puta tamo. A tamo negdje bi trebalo se isključio, vidjet ću. Ovdje sam u nekoj benzinskoj stanici i tu sam doručkovao, da tako nazovem, pošto kod onih ljudi nisam ni doručkovao. Nekako, mislim, zahvalna sam što su je primali to, ali nekako nisu uopšte bili voljni da, zbog toga što sam ostala dan duži. Ako su mi oni sami ponudili, on mi je ponudio još pre nego što sam ja i došla, pre nego što sam se razbolila, on mi je ponudio. Ajde, nevreme stiže sutra, da će biti strašno nevreme, do subote uveče. Tako da sam ja pakirala sobu za naravno 4 dana. Tamo da se ja lepo izlečim i da iskidiram to što će se desiti. Cijela ova dolina je hispano dolina, mnogo latino sadina. I uglavnom se bave zemljoradnjom i voćarstvom i ima i stočara, ali uglavnom je, znači, zemljoradnja. I što se tiče mog stanja, čo sam bolje, čo sam gore, možda imam i temperaturu, nemam pojma, nemam toplomir. Morat ću da čekam sad za sobu, jer danas sam došla, ali možda bude neka već besređena. Gledaj, čekam.
da se izvoli. Nedim da se uđe u hotel, pre tri, tako da dva sata blame sad u Meku. Srećem preko puta je Mek i našla sam dobro mesto pa mogu da gledam bicikl. Pošto kaže prskaju sad. Tako da se nadam da neće biti onih bubica. Bar to, tako moram da čekam, a? Evo, useljamo se. 4 noći 236 sa porezom, dolara. Što je super jeftino odnosno na cenu u Americi. I ja, pade mi ovo dolo. Nešto sad ću po to, morate da se iđem. Ovi, tamo da se zaličim. I da prođe to nevreme koje su najavili. Super. Ono što me jako nervira u američkim sobama, tako je bilo i u skupljim hotelima, što su im svetla sve neka prigušena, ne postoji nikad gore na plafonu svetlo. Čeo su prskalice u slučaju požara, to je alarm gore. Ne postoje tako neke lampice okolo, od kojih u proseku radi jedna. Redko kad rade sve, evo, ova radi, uje, sad sam iznenađen, ove dve tamo ne rade. Imam jednu i radi tamo u kupatilu. Znači, sve za švaleraciju, a za nas, no ono koji bismo samo da se odmorimo, nije baš predviđeno. Ali još mi samo fali ono toplomer, ovaj, nemam toplomer, možda imam temperaturu, ovaj, čini mi se na momenti da imam. A, hoću, evo, da se spremam da se preznojim ono za svaki slučaj. Da zahvalim svima koji su me podržali u poslednje vreme na Patreonu, koji se javljaju ovih dana i biraju perkove, ono, $5, $10, $2, jer da nemam taj prihod od Patreona i od tih nekih ekskluzivnih snimaka za moje Patreone pretplatnike, ne bih mogla sebi da priuštim sobu čak ni po ovoj niskoj ceni. Tako da hvala vam ljudi, zaista, ono, cenim to, evo, to me sad spasao. Zdravo svima, treći, četvrti dan, evo me, skoro sam sasvim se oporavila i dalje se javljaju ljudi da mi pomognu. Hvala puno svima, stižu i još uvijek i Patreoni. Počela je noćas nevreme i pada kiša, cijele noći je padala i pada sad ceo dan i dosta je hladno. E sad, prema prognozi, to bi trebalo da stane sutra ujutru. Ja ću vidjeti kako se budem osjećala ujutru i kako bude vreme. Plan je da krenem ili ujutru ili u ponedeljak ujutru. Znači, možda sačekam još jedan dan. U ponedeljak će biti hladno, ali će biti suvo. Biće upola niža temperatura nego sada, ali barem neće biti kiš. Posle 7 dana ne voženja, odnosno 5 dana ne voženja i 7 dana bolesti, napokon sam krenula. Dovoljno sam se zalečila, mada i dalje kašljem i nos mi curi i to, ali kažu svi da to traje, to je ta neka prehlada koju su sad svi zakačili. Uglavnom, ja se dobro osjećam i idem sad, znači, tom rutom koja treba da me izvede za 3-4 dana na obalu. Danas planiram do kampa Koa. Ja sam već kampovala kod njih, to je nas odavde severo-zapadno, neki 80 km, a onda skrećem sutra prema obali, treba pređem neke planine, ali nisu visoke, i eto, to je to. Izbjegla sam loše delove grada, već sam izvan grada, ali to su sve ovako urbanizovana područja, tako da je malo dosadno. Ali šta da se radi, tako je kako je. Inače, ova dolina, koja uopšte nije nešto velika, možda ima 400 milja u dužini, što je, da kažemo, 650 km, 700. Hrani više, znači, proizvodi se ovde više od 60% svega što se proizvodi u Americi kad je reč o poljoprivrednim uslovima. Znači, toliko je plodna i toliko je ovde pogodno za sve živo. Ja sam bila iznenađena, zaista, kad sam pročitala te podatke. Ali evo su sve vreme voćnjaci. Jedino bih tu mogla da kampujem.
ako me ne bi upucali. A gledajte tek ovu lepotu ovdje. Kao sneg da je popadao. Tako lepo. Stigla sam u kamp, uspela sam. Cena kampa malo te neko soba, $4 me košta sa taksama. I to je mesto bez utičnice, koliko ja vidim. Da, nema utičnice. Oni su skupi, uvijek se nalaze pored autoputa, što je bez veze. Ali, nemam gde. Samo nemam gdje, svuda su voćnjaci, vidjeli ste, to je njive, voćnjaci i ostalo, ne bih da se zavlačim, ovako još nikakva. Sutra kad zađemo tamo na one planine, onda će to biti druga priča, onda ćemo divjeti do kampanje. Dobri jutro, internet je ušla u Lost Hills. Znači, cijele noći nisam oko sklopila. Tamo je parkiralište kamiona, oko ponoći sam se premestila, nisam se setila ranije, u žensku tušionicu za osobe s invaliditetom, koja je dovoljno dugačka, pa je mogla da stane moja podloga. Ali onda nisam mogla zaspiti do 1:30, 2:00, oko 6:00 su već ljudi počeli da koriste te prostorije, pa sam čula. Znači, totalno sam iznurena, a sad me očekuju uspon na 700 metara sa 70, pri čemu peglim 8 litara vode, jer ne verujem da će stići u jednom danu do prevoja na nekih 50 km je prevoj, 60. Što nije puno, ali jeste puno s obzirom na njihove uzbrdice i s obzirom na to koliko se ja ne ispavam. Tako da moram da vučem zalih, a nigde usput ničega nema do tog grada koji je na 65 milja. 65 milja je, pa boga mi, 100 km. Više od 100 km. Znači, daj Bože sutra da stignem do tog grada. Ali da, vidjet ćemo, idemo polako. Napokon stižem u podnožje ovih planina. Znači, vozilo za ovako pravo, pa ja ne znam, 30 km. Dojadilo više. Sad opet imam pravo 30 km samo duž podnožja i onda polako kreće uspon koji ću načeti kako stvari stoje danas. A onda sutra bi trebalo da ga pređem. Što je okej. Okay. Malo sam se preračunala ja. Ako danas napravim tih 40 milja, to je nekih 65 km, to je super. Do tog jednog zanimljivog mesta, za sad neću da vam otkrivam ono čemu se radi. Vreme za pauzu, da se kvicne nešto. Ovo je super, ovaj kanister može da se sedi. Ne moram da otvorim stoličicu koja je sad zaglavljena između dodatne vode i torbe. To me mrzi da to sve skidam. Popila sam taj energetski napitak, ali baš osjećam koliko sam umorna. Nema, kad se ne spava, ne može da se zaista vozi dobro, ali mislim da ću izgurati to danas što sam planirala. Još nekih 3,5 km imam do vrha, nadam se, kako bar mapa kaže. Usput gledam gdje bih mogla eventualno da se zabodem za slučaj nužde, međutim nikakve su šanse, sve je ograđeno i sve je preblizu puta da bih mogla ispred tih ograda. Znači, moram da pređem to. Sad ćemo da imamo, imam fore, sad je, nema još tri, sad će tri. Koliko god je strmo,
da kažem da ga pređem do 4, mislim, ono. Pola 4, 4. To je super. Ali kako je lepo ovo, zeleno. To sad za 2 meseca, za mesec dana, to će sve da požuti. Čim krene sad jače sunce. Sad je predivno. Odmor pored puta. Izvalila sam se u travu, legla. Kako ovo prije, majko moja. Još 5 km do vrha. Sad ide sve oštrije i oštrije. Ali, ajde, to će da izgura valjda. Vidim vrh. To je taj glavni prelaz. Za sad. Znači, ovih posljednjih kilometar i pol. Mora da se gura, užasno je ovo strmo. Šta da se radi, ali dobro je. Evo mi jedan Windows za desktop, original. I evo ga vrh, uspela sam čak i da se prisvučem, pošto sad ide spust, da me ne produva. Yeah. Ali svaki od ovih vrhova njihovih mi izmuči. Dobro, na vreme, pola 4, idemo se dole. Prvo, ali izgleda da se našlo. Ovdje duž ovog puta negde. Sišla sam sa glavnog. Ja mislim da je ovo onaj koji sam probala tamo, pa je pisalo da se snima i da je zabranjeno. Sišla sam da vidim kuda. Gde da idem. Da li idem skroz tamo levo. Ali da se negde ovde. Da bi morala da gura mnogo preko planina. Vidim koliko je prometno, pa da odguram skroz na ovo levo negdje ovo. Ima nekih ovdje gusenica po putu, baš džutore nešto. Ne znam šta im je to, neka sezonska navala guseničarska. Ja samo kad sam sišla s puta onog. Ovo zemljište nije baš najbolje. Ali to nije sve što imam, nemam drugo. Moram tu negdje. Našla sam ovdje ovu zaron, udubljenje, i zbog konfiguracije ne vidim se tu gore iznad put, nije baš blizu, i tamo se ne vidim, znači to je deo puta kojim sam ja došla, dole ovaj autoput, tu sam baš daleko, kolica će ostati malo niže, za svaki slučaj, sahranim se, ovdje ima lisica, sad mi je jedna prešla put, a ovdje ova staza koja mi ide stok, to sam skapirala jedne stoke gore. O, evo neko vozilo. Eto, tako izgleda. Vidi se malo sputa, ali zeleno je, a bicikl je s ove strane. Bicikl će ostati tu, prikolicu ću pomiriti dole malo niže i nju ću uviti u ceradu, ono zelenu. Tarpone, kako se zove. Pa da. I ovaj, čim bude večer, znači, za svaki slučaj, da ne privlačimo nikakve životinje, tu mirisim i tako to. I onda ću da bicikl isto da obrim dole, da ne bude baš tako vidljivo dozgor. I to je to. Valjda će biti okej. Nakon divne noći, 10 sati sam odvalila spavanje, samo sam se jednom probudila. Pošto nije bilo mnogo ni vozila na autoputu. Evo kako je jutro. Sad treba da izađem nekako na autoput, pratim ovu goveđu stazu, valjda će me izvesti, pošto ništa živo se ne vidi, jel? Ne znam kako ću ni da pređem autoput, čovječ. Da ću voziti ovom stranom, pošto ja idem levo odavde, na zapad. Odnosno da je jugozapad trenutno. No, većina mi je danas nizbrdo. Trebalo bi da se sasvim približim obali danas, ne verujem da ću izaći na obalu. Imam stotina kilometra do obale, a treba da stanem u jednom gradiću. Naručila sam mapu tog dela puta obale, pošto onaj lik što me ugostio, on mi je dao od San Francisca, a znači do San Francisca nemam mapu. Tako da sam naručila to i to mi stiže u Amazonov onaj loker. Sandučić u tom gradu. Juče je stiglo, danas treba pokupiti, to 3 dana čeka. I onda ćemo da vidimo, onda ću da lagano, pa dok stignem. A i sad dok stignem, jebate, kakva magla.
Ao, ljudi, ovde se ne ide prst pred oko, meni na očari mokre, 50 metara vidljivost, 30 metara. Katastrofa. Ništa, vozim ja ovom stranom, što je sigurno, sigurno. Evo da pređemo ovi. A i ne mili mi se da budu iza mene, bolje da ja vidim. Valjda drže upaljena svetla, ono, to je standard u Americi. A ovo nisam doživala od Južne Azije ovakvu vlagu. Znači ja bukvalno ono, obukla sam majicu i posle 5 minuta, a ništa nisam radila, sedela sam u šatoru, pila kafu, gledala ove poruke. Bukvalno sam bila mokra posle 5 minuta. Ovo je baš strašno. A naočari od ozgo dok sam se spustila te 10 minuta skroz zamagli. Polako, bit će lep dan. Treba podmažem lanac. Ga, čuje se. Znači kad malo niže budem stala negde. Kako sam ja imala sreće da nađem ono mesto, ljudi. Ovde je sve ograđeno. Nema je bukvalno gde da se priđe. Morate da ostanete na autoputu, katastrofa. Baš puno sreće sam imao. Hvala svemire! I to baš kad mi je trebalo, ono, popodne, predveče. Ljudi reaguju, dobro je, a mi se dopadaš ljudi, pazi ženska, ladno izlazi da im jebe kevu, izvinjavam se na mom francuskom. Šoveč. Hoće li ih razdvojiti je? Neko zove obezbeđenje. Ne vredi to. Ma, manje od 5 minuta, 3 minuta stigoše. Pa bravo je. Stvarno, sad su me oduševili, totalno. Svaka čast. Ovo nisam očekivala, majke mi. Počela kiša. Aj, cijel dan je slutilo da će kiša. Nemam pojma šta ću. Sam se isključen sa autoputa, greškom sam ovdje, treba budem na ovom paralelnom putu. Pa da mogu da me uhapse. Samo ne znam ni kuću onda ako izađem na ovaj paralelni put. On se tu završao, ja mislim. Sad ću da vidim. Dve milje, pa onda kroz grad, pa nekako da se iskobeljam do tog grada, ovo da ne su nekako. Jer vidim ako nastavi da pada, ne znam šta ću. Kod da i bez toga nije teško naći mesto koje se zagrađeno. Tu je neki topli izvor i tamo, ali skupo to. Sve će da vidim, nije ni blizu. 15 km, da. Ali mi je na putu. Pa ću sad prema tome da vozim. Našla sam neki sporedan put. Ovi tu ide okolo, naokolo. Ali dobro, možda 3 km duže. Ali ne idem do tog kampa, to je na vrhu brda i treba platim 30 dolara za to, ne dolaze obzir mi se. Mada ovo je sve zagrađeno, gde ću, ja pojma nemam. Nadam se da ću negdje da nađem nešto, vidjet ću. Ako nađem i pre tog mesta, mislim pre tog mesta gde treba da podignem mapu, pošto mogu i sutra da je podignem, ja ću da se negde, znači, smestim ako bude bilo prilike.
si završio asfaltni put. Gde ću ja, pojma nemam. U stvari idem dole prema reci i onda ima neki most do tog prvog gradića. U najgorem slučaju, ako ne nađem ništa, tamo ću u hotel, neki motel. Jedna žena mi je danas uplatila $100, otkrila mi i oduševila se. I eto, zahvaljujući takvim stvarima, ja mogu u ovako kritičnim situacijama da da platim smešti. Zato što sam, rovito sam. A sva sam sad mokra, ne smijem ni da stanem. Jer se iznutra se, oznojila, a jakna, štiti od kiše. Tako da je to s jedne strane te štiti, s druge strane se ti sam zezdeš, ali dobro, za sad je okej. I sad me zaustavila neka kola, ja vraćam se nazad, idem prema izvorima, toplim, znači dvoje njih, kažu ovi gradić je nesiguran, šta ti ja znam, nego nemam gde. Kaže $20 je kamponje, pored toplih izvora, čovjek živi tamo, ovdje mu je devika i kaže sredit će mi da i ne platim to. Idem sad nazad i ova prikolica mi je sva štrokova od ovog blata, nemate pojma na što liči, ali dobro. Ali tako su divni, ona ima neki prijatelji iz Slovenije, prepoznao moje ime. Kao, pa znam. Mada ne umije da izgovore. Baš je onako delovalo jako, jako brižno. A on neki debeli hipik, maturi. On je baš simpatično. I on je simpatičan, samo. Smešni su totalno kao par meni. Baš onako simpa, smešni. Vidjet ćete, verovatno, ako stignem do tih izvora. Aj, štrogazan ko svinče sad. Ali to je tu. To su ta jezera kao topla. S tim što se mi neđemo banjati, naravno. Iz dva razloga. Prvi razlog je što, kao što drugar trkač reče, ako, kad imaju trke, njima je zabranjeno da se banjaju samo tuš. Jer kaže, opustim mišiće i onda sutradan mislim i za što sam već iskusila. A drugo, tako sam se prehladila, tako da ne želim reprizu, jer napolju nije uopšte toplo, ima oko 10 stepeni, te ćemo samo tuš i tuš, to mi je dovoljno, i više nego dovoljno. Ga bazen iz ovog jezerca. A gde ime Ops Hot Springs? Check in this way. Aj, aj. To je to, $30, jer $10 je entrance fee kao ulaznica za banjanje i banjali se ili ne.
Ove tuševe nisu vreli, nego topli, ovih ljudi nema koje sam srela, naravno nije pričao ništa s njom. Sad ne znam da li da ostanem ovde pored ovog matarog hipija ili da se pomerim dole. Mislim, bezbedno je sve, nego ja sam zbog buke, on u 9 se zatvara za sve ove koji nisu u kampu. Ostaću ovde, verovatno su oni svi unutra uveču u 9. I sad sam videla ovo dvoje koje sam srela i koje su me putili ovde. Znači, ono je toliko uređena da ne može da stoji na nogama, ali bukvalno klati se i ono malo te ne pada, kao jedva progovara, ono, zapetljava jezikom. Ono, ne znam, on je ono kao, mislim, totalno neočekivano, ovaj, pošto to su te hipi komune. Ovaj, ali, bože moj, njihova stvar, njihovi životi. Kao da, oni će da mi nadoknade, ma rekao ljudi, hvala lepo, ne treba ništa, ove, sve okej. Okay. Novi dan, danas bi trebalo da izađem na obalu, pre toga idem u taj gradić da pokupim mapu. Zašto mi je bitna ta mapa? Zato što su na njoj označena mesta gde su vladini, znači državni kampovi, koji imaju mesta za bajkere i hajkere po ceni od 7-8 dolara, da ne bih morala da plaćam ovako po 30 dolara privatne kampove. I to je uradila Američka avanturistička biciklistička asocijacija, nešto kao što su u Evropi Eurovelo rute, tako su oni trasirali tu rutu 1. Ima još tih ruta po ovoj celoj Americi, postojeću ja mapu da se vidi. I ovaj, ja sam, znači, dobila od onog mog hosta tri mape, jednu sam ja kupila još ranije i sad sam naručila ovu koja mi nedostaje za ovo prvo parče puta, mada 99% biciklista to vozi u suprotnom smeru, tako da ću ja čitati unazad mapu i odnosno legende i objašnjenja, ali bože moj. Eto, dan je još uvek je oblačno i danas, ali nisu najavili padavine za danas, tako da se nadam da će me poštedeti da stignem do obale i plan je, ako to bude i ole pristojno tamo, da ostanem jedan dan da se odmorim i da operem stvari, da se sredim, možda da radim malo na videu pre nego što nastavim dalje na sever u tom jedan. Amazon Locker, vidimo sad kako to radi uopšte. Imala sam jedan užasan uspon, nekih, ja ne znam, 5-6 km, katastrofa uspon. Sad bi valjda trebalo da je nizbrdo i ravno do obale. Ja više ne znam, ovi američki putevi, kako oni to tako strmo prave. Baš me namuči svaki put. Gaj pomoranđe, lepa je Kalifornija, nema šta, mislim, ovo do sad što sam videla, baš je lepo, sve je lepo, koliko ima različitih ovi predela i obala i ona plodna ravnica i te planine i svašta ima Kalifornija, baš je onako, nije ni čudo što je mnogi vole. Mada je, kažu, postala nemoguća za život, kad je reč o gradovima, sa cenama i ludostima koje kakvim. Ali, bože moj. Okolo su sad farme avokada. Evo i piše market avokada. Na veliko, ko hoće da kupuje. Ej, jebali ih medvedi više, izvinjavam se. Evo ga i ovde medved kao zaštitni znak. Brate, stvarno ga pretraš. Medved je inače grizzly.
simbol Kalifornije. Na njihoj zastavi i grbu se nalazi. Iako su ga oni uspešno istrebili grizlija pre stotina godina, ali pre nego što počnete da kritikujete, setite se šta mi imamo na zastavi i da smo mi isto skoro u stvari bili istrebili supove, orlove, beloglave. Sad se zajednica oporavlja, tako da nije ta glupost svojstvena samo Amerikancima. Uglavnom, oni imaju puno crnih medveda, ali grizlija više nema. I kad je reč o crnim medvedima, još da dodam da u Kaliforniji oni ne hiberniraju, znači nema zimskog sna, aktivni su tokom cele godine, zato što tokom cele godine zbog blagih klime mogu da nađu hranu. Ista je priča i na Floridi, taj ima jako puno medveda i aktivni su isto cele godine. Znači medvedi ne moraju da hiberniraju zbog zime, njima ne smeta zima, nego oni to rade zbog toga što ovim severnim predelima ne mogu da nađu dovoljno hrane zimi da održe budno stanje i aktivnost. Tamo gde mogu, oni ne padaju u zimski san više. Eto, ukratko. Biće ovo, sad kad budem vozila ovom rutom, jako prometno, jako vetrovito, sa čanim vetrom, ali nijem izbora. To mi je što mi je. Za pustinju je prerano, to je sneg još uvek i minusi, debeli minusi. Hajde. Teta Luka, odnosno zaliv, Morro Bay, vetar otkida, kao što vidite, i smera u kom se ja krećem inače, to sad idem na jug zbog kampa, inače idem na sever. I takav vetar imaće sve vreme, i veliku vlagu, ali šta se radi.